Vreme je za vašu omiljenu rubriku Neko vam ti ja to, Srđan iz restorana Šesto pola, po drugi put je u našem studiju, ali prvi put u ovoj godini. Srđo, ja ne mogu se setim šta si spremao prošli put? Prošli put smo spremali neku laganiju varijantu, spremali smo rižoto sa piletinom. Rižoto, tako. I pričali smo kako se sprema, da li da bude kremast, da li da ne bude kremast. I ono je bilo stvarno fenomenalno. Evo, sad smo već malo napravili uvertiru, ispričali smo eto o biftecima. I o tartar bifteku. Pa moglo bi o bifteku još da se priča sigurno još. Da. O bifteku može da se priča dosta dugo. To je, kažem, to je najkvalitetniji deo mesa. Može da se sprema na milion i jedan način. I ovaj tartar biftek koji ćemo danas spremati, on može se sprema, mislim, sprema se uglavnom isto. Isti je postupak. Uh-huh. E sada opet. I onda kad smo pričali, Boro, prošli put kad sam bio, imaš neku osnovu začina koja je tu, školski. Školski, znači, to su nekih 13-14 začina. 13-14? Da. E sada, neko može da ubaci, to ono pričali smo i onda. Znači, ako ja budem ubacio nešto što neko drugi nije ubacio, može da se da neki drugi tok tom tatar bifteku. Eto, samo nešto. A ja sam mislila da je tatar biftek zato što ima tatar sos. Ali to sam i malo pre smo pričali o tome. Ima ta neka druga verzija da je on nastao krajem 50. godina u Americi, da je tad počeo da se, kaže, masovno jede i sve to i da se tada uz biftek, kao biftek, služio tartar sos. I zato se, sad, to je jedan deo priče. Drugi deo priče, nešto smo pričali o tatarima koji su jahali, koji su svojim jahanjem ovaj meso usitnjavali. E sad, to je sve, on se, kod nas u Evropi, kada je došao iz Amerike, to R jednostavno nestalo. Da. I on je ostao tatar biftek, kod nas i dan danas. I uvijek će vas neko ispraviti kada dođete, nije tartar, nego je tatar. E, oni ga, na primjer, u Americi zovu tartar i dalje. Tartar. Mi ga zovemo tatar, Francuska ga kaže tatar, jer je tartar sos. Pa ja mislim kao jer je june muško, pa kao tata, pa još rekao. Ima tu nekih priča, ko zna kakvih, sad to su neke stvari koje će vjerovatno nekada ostati. Mislim, sad glupo što pitam, neko kaže da je da kao žensko, kao junica, kao bolje meso, žensko nego muško. Pa, da je sočnije. Znaš kako, ti u što se kaže, fizionomiji svih tih stvari, kada imaš delove mesa koji su netaknuti, ona vremenom, on je samo tu, na primjer, ti neki stekovi i sve to, uključujući i biftek. Biftek je najfinji zato što najmekši, zato što najmanje radi u telu. Aha. Najmanje radi, on ceo on raste, nešto malo se pomera, jako je mišić, on se nešto malo pomera i samim tim nema mnogo tih nekih kontrakcija, nema mnogo živosti u njemu da bi on vremenom postao tvrđi. Mm-hmm. Ti određene delove mesa imaš kod buta i kod svega toga koji su, na primjer, zbog sedenja, zbog aktivnosti određenih delova tela kod životinja, oni budu tvrđi, neki budu mekši. Koliko je sad staro to meso? Mislim, koliko je staro? On kod nas u restoranu leži između 5 i 7 dana, odležava. Odležava? Odležava, da. Znači, imamo period pripreme, cedi se u PVC folijama, cedi se, porcionišemo ga, mariniramo ga sa senfom i solju i biberom i onda ga tako držimo u marinadi, ga držimo do 5 ili 7 dana, tada je najbolji. To je sad to meso? To je sad to meso, kod nas odležalo 5 dana, to se vodi računa. Imate kolege koji to rade, imate ili kao glavni kuvar koji radim tu, vodim računa o kad je, što se kaže stručno, evidenciju, da, kad je upacovano meso, kad treba da dođe upacovano. Pac vam je ovo ovdje što vidite ovako, to je senf i on stoji u ulju, to vam je pac. I on stoji tako, da, to je da. To je stručno. A pre toga kad je trčalo to meso? To dobijate od proizvođača koji vama donose meso, dobijate sve na deklaracijama, datum klanja, datum, sve to mora da se zna. To je, da, to mora da se zna zbog sanitarne ispravnosti i restorani svi moraju da tako posluju, da to sve bude kako treba. Da kada danas, sutra se nešto, ne daj Bože, ne desi, naravno, ali dešava se, da kada meni neki sanitarni inspektor dođe u restoran, vidi, aha, Srđane, dobar dan, imali smo prijavu, jer znate kako, ljudi mogu da budu jako čudni, ljudi mogu da pojedu nešto na kiosku, što se dešava, ja kažem, nebitno sad možda, ja nikoga sad neću da, što se kaže, obeležavam, ali dešava se da ljudi pojedu negde nešto i da kažu da su kod vas došli, bili su zadnji put kod vas u restoranu, sad ja kažem, e, Boro, bio sam kod tebe u emisiji, popio sam vodu i nije mi dobro. Da. Znaš, mislim, i to je, a dešava se, na primjer, ja u restoranu gde radimo Šesto pola, mi ne smemo, na primjer, kada se proslave sve to pravi, ja ne mogu ništa da primim bez deklaracije interno. Znači, sad vi donesete kod mene tortu, ja to ne mogu da primim ako je kujno napravila mi mama,
A, znaš, kao, ne Srđane, ne, ne, pa ne može zbog deklaracije. Jer ja moram sebe sanitarno da obezbedim. Jer ja ne znam, ta je torta, možda super, sve to stoji, ali ja ne mogu da garantujem kad je napravljena, kako je napravljena i ne daj Bože, kažem opet da se nešto desi, ti možeš da kažeš da si bila u restoranu gde si bila. I da a si... možda i jaja u torti nisu sveža bila i... I ta sad jaje, vidjet ćete i ovdje ide živo jaje, ali to, žumance, ali to je sad... najmanji problem je oko toga. Znači, tu se sad retko... Ovaj tatar biftek se, što se kaže, kroz veke vekova jede sa žumancetom živim. E, pa hoćemo to da vidimo sad ćemo kako ide. Sa... I ti možeš, eto, Srki, ja ću krenuti polako da seckam, pričat ćemo o tome da. Eto, šta god vas zanima, ja ću vam reći. Koliko vremena ti treba da napraviš? Pa, znate kako, za seckanje mesa vidjet ćemo nekih 10-15 minuta, jer treba baš ono, pričali smo malo pre tome, da se baš lepo usiti, da možemo da napravimo paštetu, ali pokušat ćemo što pre da napravimo i da vidite sam proces začinjavanja i pravljenja tatar bifteka. E, Srđan, eto, dok Srki to bude radio pripreme i seckanje mesa, naši dragi gledalci mogu da nam pišu na 0677 003700, dosta poruka stiže, upravo nam šalju poruku Jaca iz Opova i pozdravlja nas sve u studiju, kao i S.I. kaže sve za vas u studiju i Nata kaže jutro, dragi naši, s kaficu vas gledam, veliki pozdrav iz Dortmunda, Nemačke od Nate. Nemačka, Dortmund, Nata, Westfalen, idemo ekipom. Auf Wiedersehen, dobro jutro, guten Tag. Idemo, ako poruke stižu. Jutro je svanulo, sunce je granulo pa me grije, ali čekaj, šta mi je? Ko je sunce kad je zima? Nije to sunce s visina. Nije s neba visoko, nego od dva zelena oka. Mišo, veliki pozdrav i tebi, Borivoje. Ovo tebi piše Mišo. Kaže, dobro jutro, najvažnije je biti dobar i plemeni čovjek. Tati Bog da u svemu. I pomaže i usmerava na pravi put. Rezultati ne izostaju, kaže gospođa Duka. Svaka čast Duka. Tako je. Jel se vidi kadar ovde kako on to secka? Kako će na kraju to da izgleda kao pašteta? Pa može, može bude kadar kockice, direktno na TV-u kako se to secka. Sad ovako, znači ima sad, ovo je školski, da se seče, što smo malo pre pričali. Sad, znači to je živo sad? Ovo je, da, ovo je živo meso. Znači mrtvo, ali živo. Da, da. Da. E sad, imate, da bi se ovo sve ubrzalo, vi imate opciju da uvek uzmete kućni onaj blender, da se samelje. E sad, opet, da se samelje da bi to što pre bilo gotovo. Vidimo, to je mekano meso. Ovo je mekano meso, neće, prstimo sam. Viš kako ti, si to učio u školi, taj tako nož? Da, da, to se uči u školi. Mislim, uči se u školi, ali to je osjećaj. E sad, vi imate, ljudi uzmu pa... Seko ovako kao da je sekira. A šta znači to? Šta se tako kao sekira seče? Pa, tako se ne seče ništa, zato što... To se foliraju kao da... Da se što više čuje, da se čuje... Kao ono frizeri, kad uzmu ovako, rade sa četkom i penom, tako je. Jest, e sad, to da se čuje kao da se radi u kuhinji. Ja nisam pristalica toga, zato što to tako kad se radi, to se tupe noževi. Ovo je moj, kao što je, ovo je moj alat... Ne mogu sad da kažem da sam ne znam kako vezan za njega, ali on meni mnogo znači u poslu. Kada je oštar, ja mogu lepo da radim. Kada nije oštar, ja ne mogu, imam problem da sečem, imam problem da pravim. Sad zato dešava se da ljudi... Zviniš što ja ispitujem, meni to isto kao zanat. Meni je okej. Samo da vi imate razne stvari sad. Ljudi uzmu pa seckaju, pa ovako, pa onako, pa lupaju, samim tim tupe nož. Ovo se uči sve u školi i naravno vremenom se to sve kroz pracu... I rutina postane. Pa jeste, postane... Znaš kako da sečeš. Znam ja to, ali nikad nisam tako baš mogao tako tehnički dobro. Imate tehnike sečenja i imate ovo. Ovo je ovako za biftek, to je normalno neko sečenje. E sad, ovo je proces koji traje. Na zdravlje. Ovo je proces koji traje. Hvala. Znači, što sitnije kao paštetica. Što sitnije, da. Sad ćemo mi napraviti... Sad ćemo mi da napravimo paštet od ovog. Da. Evo, sve bliži smo. Možeš poslije da uzmeš... Ali možeš poslije da uzmeš onaj čekić da izudaraš? Nema ovdje udaranja. Ovdje nema udaranja. Ovo se samo poslije. Sad kad budemo ovo isekli, onda ćemo sa svim ovim začinima napraviti tu neku celinu koja treba da bude. Znači, radimo sad prvo seckanje mesa i onda ćete vidjeti postupak kako se ide, kako se pravi krema. Dok Srki to secka meso, vidjeli ste kako ide proces, malo će kadar na Srke, malo na nas, mi ćemo nadalje nastaviti s porukama. Dijana kaže, Gvozdenović, pozdrav za najbolji i najlepši voditeljski par. Što se tiče Elite, jedino ne propuštam pretres sa Milanom Milošićem, koji je sinoć bio zanimljiv, ne toliko zbog učesnika, već zbog njegovih doskočica. Boro, Milice, srećan put u Makedoniji i jedno čekamo kada ćemo ponovo moći gledati Balkanska veselja i na TV-u. Hvala, Dijana, puno. I mi se uskoro nadamo emitovanju Balkanski veselja. Kao što smo rekli, Bore i ja smo 18. u Makedoniji, najveći romski bal gde će pevati najveće svetske zvezde, Teata Irović, Ceca, Ražnatović,
Naravno, tu će biti i Giugiaro Fantastico i mnoge zvezde iz Makedonije, iz Bugarske i Rumunije. Dođite da se družimo, slikamo u što većem broju i da napravimo neki dobar intervju sa vama. I 17. smo u Leskovcu, Romski bal isto u Leskovcu, Srbiji, jug Srbije, i tu ćemo imati dosta zvezda i to ćemo snimati. I što je najbitnije, Santana će Bora voditi i otvoriti taj program, meni će biti čast da se družim sa Leskovčanima, mislim, prvi put na takvom jednom događaju, na nekoj manifestaciji, i jedno čekam. Kaže da nije... Uzmi mi jednu lepinju tamo kad budeš bio da... I da se dao, može. 18. godina. Pozdrav za sve, mnogo ste slatki, kaže Danijela Mitrović, pozdrav za Milicu i Boru, najbolji ste voditelji, S.I. i Tamba Lamba, kaže Boru i Milice, pozdrav, because bez vas nema lepotica jutro, zato Bog neka vas čuva. Tamba Lamba. Amin. I vas. Amin. Eto, možemo Amin da vidim. Je. Kako ide ona pesma? Srđane, vidimo da to ide. Da, evo, to znači, je to. Što sitnije, to. Što sitnije, sad ćemo... Srđane, ja sam ljubomorna. Zašto? Zato što si ti muško i bolji si kuvar od mene. Pa znaš kako, to je što se kaže, uvek se... To se sad priča stalno da su muškarci bolji kuvari sad. Ja sam to pričao i prošli put. Ja radim ovaj posao dosta dugo, ali nemam nešto afiniteta da kod kuće kuvam, iskreno. Pa da, kod kuće ima ženu. Da, imam ženu koja se Jel ti se sviđa što ti ona skuva? Da, nekad da, nekad ne. Nekad da, nekad moram da budem iskren. Šta ti se ne dopada? Meso. Ne da mi se ne dopada, nego imam ja, to ti je profesionalna deformacija. Znam, pa zato ti kažem, kad uzem nešto da radim, ja to moram da radim najbolje. Ja sam gledala te filmove i dokumentarce o kuvanju, o pečenju tog mesa, to mora da bude, ne znam, ima čak i neko meso koje je najbolje da se sprema na onoj živoj vatri, na pravoj vatri. Jeste. Ja neću to da spremam ako ja to neću najbolje da spremim. I onda mi to, kao što ja, na primjer, volim kad neko zna da spremi džigericu pileću, dobro, ali da ne bude ni spolja, ni reš, ni unutra živa. Ja sam to jedno uprobala da spremim, meni to bilo zagorelo, okolo, unutra bilo živo i ja sam odustala od toga. Ali zato, pasulj, grašak, sarme, punjene paprike i ne znam nija šta sve ostala jela, to spremam vrkunski. A dobro, i to treba znati spremiti. Nije to, znaš, kažeš ono kao skuvam ja pasulj i to je to. Znači, nije pasulj. Uvjeti, Milice, kad se ovo isecka na sitno, koliko je ovo, da kažem? Sarma... Ovo ti je umetnost, ovo ti je, kako ti kažem, prestiž, ovo ti je... Kako... Ovo je samo proces koji traje, eto, da bi se... Ali ovo ovako, to ono što kažem školski. Možeš uvek da... Reci mi, kad ideš na neke te proslave i to da radiš kao šef kuhinje, kao dobro. Jel ti se vide te tetovaže ili moraš da imaš ono... Ne, vide se tetovaže, ja, to što se kaže, to ja tetovaže... Ne kriješ? Ne krijem, ja, što se kaže, čak i volim da ih pokažem, zato što je to, ja njih volim i to je neki moj način, što se kaže, života, da s tetovažama. Ne pitam sad zbog mene to, nego zbog starijih, ovako, naprimer. Ne, to ne. Niko ti nije prokomentarisao? Ne, niko nije prokomentarisao. Kada sam krenuo sa tetoviranjem svim tim, to je bilo malo... Malo je to bilo drugačije, ja sam školu završio 90. godina, početkom 2000. i onda je to bilo malo drugačije. Tada se još nije bilo toliko i sa minđušima, sa pirsinzima, sa tetovažama, ali ovo što ja imam na sebi, to ne znači da ja ne znam da skuvam ili kako već. Pa upravo zato te i pitam, znači ti si to mnogo, mnogo ranije uradio. Ja sam počeo da se tetoviram sa 18 godina. Sa 18 godina sam počeo da se tetoviram. Ne, lepo ti stoji, interesantno, mislim. Ali ne svakidašnji za kuvara, možda si i po tome specifičan. Pa ima, sad je to postalo malo i pomodarstvo. Malo i pomodarstvo, ja se ne tetoviram iz mode, tetoviram zašto to volim. Kao što neko voli da stavim minđuše, ja volim da se tetoviram. I ne smetam i mislim, nemam stvarno, nikde nisam imao problem sa tim. Gosti to onako malo, kada izađeš pred goste, to gosti gledaju malo drugačije. Nekome se to stvarno svidi, znaš. Pa zato ti pitam, zato ti pitam. Ali nikad nisam imao neki neprijatan komentar, stvarno. Nikad nisam imao neprijatan komentar što se tiče tetoviranja i tetovaže sa kojima sam sa kojima izlazim da me gosti vidi ili šta već. Ali verovatno kad probaju tvoju hranu oni više ni ne vide. Onda si ne razmišlja o tetovažama. Ni tetovaže ni ništa. Pa znaš kako, vidi, ja neke stvari, to ja uvek pričam, ja sam realan u svom poslu i nemam problem da kažem ono što ne znam i ono što znam. Znači, kuvarstvo je nauka, bukvalno umetnost koja se uči dok si živ. Znači, svaki put sve to mnogo napreduje. Mnogo su se ova jela promenila od onda kad sam ja završavao školu i kad se to sve radilo. To se mnogo promenilo,
mnogo napredovalo i niko nije savršen. Ali da bi bio dobar, ti moraš da pratiš trendove. Moraš da pratiš trendove, moraš da znaš dosta. E sad, ovo grudvica se naplapila. Da, vidiš kako, to je sad već kao pašteta. E sad, možemo ovako, mi ćemo još malo usitniti, to ono što malo pre pričali. Znači, neko voli da se jede ovako, da se to osjeti, kad se namaže na hleb, kao namaz, da se osjeti. Ja da sada mi kažeš da ja to moram da probam, to živo ja to ne mogu. Jel to sad ukusno tako da probaš? Ovako nije. Ovako se samo sad osjeća malo soli što ima, zbog paca koje ima i senf, ali ja bih volio da probaš, da vidiš kad se to bude završilo, kako će to izgledati. Sad ćemo još malo seckati. Dobro. Da nastavim da te ispitujem, zanimljivo mi je. Da li možda mi, da li ti neko domaće jelo naše spremaš dobro? Naše, misliš što se sprema po kućama? Tradicionalno, da, pa, kućevno. Pa spremam dobro, spremam. Od tih kuvanih jela znam skoro sve da spremim, mislim znam, dobro spremam. Dobro spremam, u restoranu gde radimo isto imamo par kuvanih jela, to se čorbe, supe, to znamo domaća supa što se kaže kao majki kad su nam kuvali i bake. Ono kad je procediš i to. Jeste, sve se to tako. To, ja koliko sam, je te potrebno spremiti dobru domaću supu, ne da mi ono kao spremila sam domaću supu za 20 minuta. Koliko je treba vremena se spremi prava domaća supa? Što se duže kuva, to je bolje. Znači, to je, jer ona prava supa je supa koja, kada ovako pogledaš erpu, kad se vidi dno. Znači, mora da bude bistra. I ona mora da bude bistra. Ona se dobija svoju čistoću time što se duže kuva. I u zavisnosti od namirnica koje stavljaš. To ima tu, znači nije samo skuvati supu, staviš tri koske, staviš malo ovoga, onoga i to što kažeš 20 minuta. Staviš onaj pola luka onako na ring lupa, staviš da se prepeče, da. To je sve zbog arome. Znači sve što staviš unutra, to će samo biti bolji ukus supe. Naravno, neke stvari idu, neke stvari ne idu. Ne možemo da stavimo patlidžan u supu. Ne možemo staviti, ali zato ćemo staviti celer, stavit ćemo šargarepu, stavit ćemo peršun, te neke stvari. Luk, naravno, pečen. Leđa. Leđa pileća ili cevaste kosti. Kako ili cevaste kosti od junetine. To su one koske koje se preseku po na srž. Ako si jela kad si bila mala. Nisam. Ja sam to jeo kad sam je bio mala. Ono iz koske, ono. E, jeste. Pa smo to mazali. Čuti, davali su mi mozak da jedem kad sam bila mala. Reže? Tako je, da. Kažu, bez koske je najzdravije. Jesi jeo mozak kad si bio mala? Ne. Ja mozak volim. Ja iznutrice ne volim. Mislim, ne volim. Ja to sve kuvam. Ali ovaj, ne volim ih. Jel ti tražiš kimbiće da im praviš? Pravio sam kimbiće. A si iščistio nekad, iskreno? Jesam, oni se peru, dosta dugo peru se. Što više pranja, ali to mora tako, to je jednostavno... Sa onim krečom? Oni se peru sa sirćetom, drže se u lovoru da se da odstoje sirće, biber, so, tako da... Što ljudi voliš kimbiće? A to su gurmanska jela. To su gurmanska jela kao što... To ljudi uživaju u tome, u iznutricama, u... E sad, neko, sad bi mene, moram ovom prilikom da, pošto mene moj kum kritikuje stalno, za to probanje jela i svega toga, kao kakav si ti, ovo, ono, nećeš da probaš, ovo, nećeš da probaš ono. Ja neke stvari, ja probam sos kada kuvam. I izvadim, na primjer, škimbiće kada kuvam, izvadim na dasku, vidim da li su kuvani i to je to. Mene sos zanima i da li je raskuvan, ali ja... Da probaš, neći. Mogu da probam, ali mi nije to to. Moram da probam zbog posla koji radim. Ja svako jelo moram da probam, ali ne volim da jedem, jednostavno. I to je to, ne mogu da... Da nešto radim što... Ja kažem, mogu, probat ću sve jer moram da probam. Jer ja ne mogu da dođete vi kod mene u restoran i da nešto poručite. Ja kažem, samo sam napravio. Evo, jedite to, znači mora da bude ukusno. Ja sam tako odrasla u tom gde su sve ta jela, ta starinska se jela, ali moram da kažem da su mi jednom prevarili da sam probala neka sušena, da li konjska creva, Bože me oprosti, ili neka sušena creva, da je to bilo ukusno. Pa to je sve ukusno. Ali posle mi nije bilo dobro. To je sve ukusno, ali kad posle znaš šta si pojela, da. Znaš šta si pojao ili gulaš od... Da ne kažem čega, od svinje, od onih bubrega. Ali dobro, eto, Srđane, dok smo stigli? Stigli smo do toga da ćemo sad polako da pravimo, da krenemo sa... Evo, to je ta neka... Evo, možda vidimo. Da. Pašteta. Pašteta. Ona možda bude još sitnija, ali ovo je to kada se sada bude umesilo sve, kada se sve bude umesilo sa svim začinima koje smo ovde postavili, to će biti prava stvar. Ajmo da vidimo. Sad ćemo da uzemo, da krenemo da pravimo, znači taj neki... Biftek ćemo ostaviti ovde trenutno, samo da
zamenimo rukavice. Evo su ti ovde iza bibera. Znači, rukavice moraju se zamene? Da zamenim, zato što sam radio sa mesom. Aha. Da sam radio sa mesom, da ne dođe, mislim, to meso i začinit će se svi ovde, ali ovo je higijenski da mi zamenimo rukavice, da od krvi, od svega, da to ne bude... Sad ćemo to stavimo. Jer ti si mi u krvi. Pa da, mora da bude sve kako treba. I sad ćemo uzeti da to napravimo. Preinteresantan si mi, ja sam rekla sad da nisam dugo videla nekog ko tako detaljno vodi računa o svemu. Sve ti je sterilno, upakovano. Pa mora da bude tako, mislim mora. Sad ovo je, ajde kažem, možda malo manji prostor. Kuhinja u kojoj radim je mnogo veća i mnogo drugačije to sve za rad naš. I ovaj, onda možemo to da... Sad ćemo samo ovaj tanjer pomeriti ovako. Pa evo Verica iz Novog Sada nas pozdravlja, kaže smo divni, kaže to je supa juneća. A sadržaj u kosti se zove mocing, kod nas u Novom Sadu. Mocing ili močing, ne znam šta. Mocing. Da. Mocing, ne znam šta. Mislim, to je ono, apropo, ono je malo pre priča. Jesi ti jeo taj sadržaj iz kosti? Ja sam tu koštanu srži jeo kada... Pa pričali smo, mislim, o tome, prošli put. Jesu. To je mnogo dobra stvar. Da, zato kučići to glođu da bi izvukli to, jel? Da, da. Nisu ni oni ludi, ako je to dobro. Da, da. Zato oni polude one kosti kad vide... Ja im dam kao malo, čisto jer su psi, da malo glođu i oni u roku od 5 minuta pojedu svu onu hrskavicu sa strane, ja im onda ne dam ono. E, sad ćemo znači da pristupimo pravilno. E, pratite sad ovo, dragi naši gledalci, jer dok Srđa bude pravio, eto taj... Mogu ja da vidim sad to. Da bi se napravio, da bi početak, da kažemo, proces pripreme, idemo toga da sipat ćemo malo maslinovog ulja. Maslinovog ulja, dobro. I stavit ćemo žumance. Žumance ćemo staviti iz razloga da... Napravimo kremu. Kao neki majonez. To je čisto samo žumance bez belance. Samo žumance. Samo žumance, pratite, to ćemo staviti ovde, jeste. I to onda, svaki ovako začin, ovo ćemo ostaviti posle, vidjet ćete. Svaki ovako začin, sad ćemo mi ovo ovako mešati i pravit ćemo kao emulziju. Pravit ćemo emulziju da se napravi kao ovako se ranije pravio majonez. Pa da, to sam... Umešamo, znači svaki začin kako se ubaci mora malo da se promeša. A ide i senf u majonez? Da, i senf ide u majonez. To kad se pre, u moje vreme školovanja, tada se pravio majonez. Pa su išla žumanca, stavit ćemo ovako. Senfa malo. Malo senfa. I opet nastaviti sa, da se napravi ta krema. Da je stvarno tako izgleda. Da, da, to se pravi kao emulzija. Ovako vam se, mislim sad ne ovako kašikom, naravno, ali... Da ručnim mikserom oni da. Da ručnim mikserom se prave svi ovaj, svaki dressing u restoranu i sve ostalo. Da bude ovo. Sad je to, ovo je sad emulzija, to je pre u moje vreme bila krema. A to sad sve kako napredujemo, naravno kako se to ovaj, vreme ide u napred i sve ide u napred. Dobro što ne ide, znači to ćemo staviti ovako. Što ne ide u nazad. Dobro što ne ide u nazad, naravno. Pa gde ćemo stići, vidjet ćemo. Stavit ćemo malo... Soli. Malo soli. To je himalajska, ali? Jeste. Malo bibera. Sada ćemo ostaviti za posle da dočinimo. Kako znaš kad je dosta začin? Začin, znaš kako... Ali to učite u škole? Pa probaš. Odokativno stavljaš neke stvari, jer to je već... Odokativno stavljaš posle nekog vremena kada... Kada dođeš, što se kaže, u neki stadion, da možeš odokativno da stavljaš. Kada ga napraviš 300 puta. Mislim, lupio sam sad, to je to. Sada ćemo ubaciti meso. Znači, meso ide u to? Meso ide u to. E, pratite. Meso ide u to. I sad ćemo to sve lagano da promešamo. Da se to sve sjedini. Kako sad ćete vidjeti kako se šta odvaja, ubacujemo drugi začin. Znači, sve od ovih začina što smo doneli ovde... Sve ćemo ubaciti. Sve ćemo ubaciti. Koliko si rekao da ima ovde začina koje si doneo? Sad ćemo da prebrojimo. 2, 4, 6, 8, 10 začina. Imaš ovo ovde sve. Znači 11, 12, 13, 14 začina. I da li ćeš dodati onaj paradajz luk i to ili ne? E, sad ovako. To se zove postavka. Postavka za tatar biftek školska je puter i tost. Mi smo to ćemo sve pripremiti, ali... Ja hoću da pripremim vama postavku kao što se jede kod nas u restoranu. Znači, pa vidjet ćete kako će to izgledati sa crvenim lukom, kiselim krastavcima. I evo sad vidiš kako se to sve pokupilo. Da, kao da nisi ni stavio. Znači, to je sad sve tu unutra. Sad idemo deo po deo.
E vidiš. Nije to baš lagano. Nije. E sad, ovo je sad mnogo bolje kada vi dođete u restoran i sad neko ispred tebe kao konobar uzme pa to priča sa tobom, kao što sad ja i ti pričam. Bravo. I ti ono, i onda se, i da ti možda nešto i ne bude kako treba, tebi će biti lep osjećaj što si tu. E vidiš, ovo ćemo ovako da izvadimo ove sve žilice. To sve vadi. I ovim, viš ovako, ovim mešanjem ti vidiš gde su žilice. Da. Posle ćeš vidjeti kada se bude sa iluškom radilo, zašto se to radi, to ćemo isto objasniti. Vidiš gde su žilice, milice. Da. Znači, seserimo je, da. Imamo tu, znači, još... Sad ćemo baciti kečap. Tačno znaš kojim redosledom ide. Pa da, to je znači, negdje. Znači, ide kečap. Ide kečap. Pa ćemo opet promešati. Ovo je proces, mi ćemo to sad malo ubrzati. Da. Ako ima potrebe da se... A ne možda staviš sve odjednom i umutiš? Pa može, ali nije to to. Zbog hoće, čega? Pa zato što svaki začin treba da pokupi ono svoje i da upije. Dakle. Eto, da upije. Možeš ti sve, ali onda ćeš imati... Ovako ćeš malo po malo ovoga, malo onoga, ali ovo brzo sad ide. Vidiš kako on sad... E, vidiš. Da, on je sve... I sad nema ništa. Sve vidiš kako paštetasti. Će to sve, da, to se sve, sve, sve više pašteta i on se sve više odvaja. Bože... Eto, vidiš. I vidiš kako sad on, e. Da. Ja se sad razmazuje kompletno. E sad idemo, stavit ćemo malo... Raskuda. Malo, to ćemo na kraju. E sad, ako imamo kisele krastavce, koji su obavezni. Kisele malo, krastavce? Da, koji su tako... Njih si samlao? Da, njih smo samljeli. Dobro. Stavit ćemo njih. Isto kao šutic. Jeste, ovo su inčuni. Inčuni su ti kao, kao naše sardele. Inčuni. Inčuni. Da. A to su one male ribice u tegle. Jesu, jesu. Jao, ja to volim da jedem, to je mnogo slano. I mnogo je slano, da. E, zaboravila sam kako se to zove inčuni. To ćemo ovako sada. I probat ćemo posle ukus, možda nešto fali. Pa ćemo da vidimo kako to na kraju izgleda. Hoćeš da ti otvorimo ovo? Mislim da je otvoreno, sad ćemo to dodati na kraju. To je par kapi, samo zato što gledaš da... Da ne bude previše ljuto. Da, jer napraviš ga da bude srednji. Onda pitaš gosta. I sad, kad ti u restoranu, kada dođeš, ne znam da ćeš ti probati, pošto ne voli živo mjesto, to može probati Bora. Uzmeš ovako kašticu, lepo kažeš izvoli probaj i ti kažeš e, dobro je ili nije dobro. Malo mi je više slano, malo mi je manje slano, malo manje ljuto, malo više ljuto. Idemo crni luk. Crni luk. I to si tako sitno samo. Da, da, to sve mora tako sitno da se stavlja. A to seckaš ili... To stavljamo u blender. U blender. Idemo crni luk. Da, deš secka to 3 sata. Jeste. Idemo kapar. Kaže šta je to kapar? Kapar je mediteranski začin. Mediteranski začin služi jako aromatičan. A od čega se, što je to biljka? Biljka, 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 da. Biljka, kapar. Kapar, da. Koliko od prilike znaš začina da postoje? Rekao si 11 osnovnih. Pa ovde za Tatar Bifteko, mislim, znam dosta začina sada. To ti je sve zavisnosti od kultura koje, sa kojima radiš, mislim na kuhinske kulture sa kojima radiš. Ti se kroz posao susrećeš sa raznim vidovima kuhinja. I a raznim... koji ti je omiljeni? Joj, pa nemam ja omiljenu kuhinju, mislim, volim ovo što radim i radim ga dosta dugo, tako da nemam ja sad nešto konkretno da ti kažem, ovaj, volim najviše ovo. Nisam se ni za šta, ti imaš kuvare koji se, na primjer, samo predlaze za jedan vid kuhinje. Ja to nisam uradio, nego sam ostao na tome da od svega znam po nešto. I to nešto što radim, radim okej, znači, zato isto tako znam da napravim kolače, znam da napravim hleb, te sve neke osnove mogu da uradim. Osnove, posle ti to naravno... Evo, opet nema. Nestao. Nema, samo se pokupi sve, vidiš kako to... Neću da te zapričavam više. Ništa, ništa, samo da možeš sam... ti da, da. Da to što pre završiš. Evo, ali Zoran Karanović kaže pozdrav za kolegu i sve vas prijatan doručak. On je kuvar, eto Zoran, koji se pozdravlja kolegu. Hvala, pozdrav, Zorane. Znači, idemo, stavljamo tucanu papriku. Dobro. Zbog ljutine. To smo stavili malo, znači stavili smo kapar, inčun. Ovo smo ovde Milice sve stavili, je li tako? Da. Senf, dobro. Jedino to uljkasto nisi stavio, sve to. Koje? Pa nešto uljkasto. A nije, ovo je vinjak. Vinjak? Vinjak mu daje poseban. Da, da. I to će da ide. I to ide. Treba se ovde... Evo, ljudi, gledamo kako ide to. Jasmina Janićijević nam se javlja. Ima neke problema, ali dobro, to ćemo kasnije čitati. Kaže, ako sa nekim hakerima upropastili su je neki imao, to ćemo kasnije čitati, pa nešto. Ja to, mislim, ne bi sad to da čitam, Jasmina, kasnije ćemo, nije ništa strašno što se nas tiče, nego eto, traži neku pomoć. Ali dobro, vidjet ćemo posle, počitat ćemo, a najbitnije da sada, eto, vidimo kako će ovaj tatar biftek da bude.
Odakle potiče to jelo, smo rekli beše? Pa ono, pričali smo Mongolija, Tatari, sve to. Biftek postoji veke vekova sad. Pa priča se za Ameriku, priča se ovako, priča se onako. On je dosta zastupljen kod nas. I to smo i prošli put pričali. To se sad sve mnogo promenilo, jer su mnogo ljudi dobili neku drugu svest i neku drugu, što se kaže, dimenziju o jelima, mnogo znaju. I onda su vidjeli šta je kvalitetno i počeli su da jedu kvalitetne stvari. Otvoriš meni, vidiš što je najskuplje. Da. Evo, ovim putem da pozdravimo Slavka iz Kijela i Sanju koji nas gledaju ovog jutra. Evo, Milice, malo vinjaka ćemo staviti. Ovaj. Aha, dobro, vrlo malo. Siguran sam da i oni vole tatar biftek malo i da ga pešuna. Piju uz neko dobro crveno vino, pa mogu pešun, da nam napišu koje vino najbolje ide. Pešun je sveži, sečen, ali osušen. Ali osušen. Ali osušen, jeste. Osušen ovako sad. Osušen prirodno. Prirodno. Da. Da. Eto. Pozdravljamo, pozdravljamo i Sanju i Slavka. Pozdrav Slavko, živ bio. Šta mislite, eto, mogu da nam napišu ljudi koji uglavnom eto, vole da piju, eto, kažemo, uz neki dobar ručak ili večeru crna vina, koje bi dobro vino išlo baš uz to? Taj tatar bifta kaže da je neko crno vino, pa... Eto, crvena vina. Crvena vina. Crvena vina, da, crvena vina. Kažem, ja da sad ne bi da ispadnem nestručan, da kažem da... To je najbolja stvar kada se jede, da to neko dođe pa ti predloži šta ćeš da popiješ. Da. Jer zna se kako i šta ide. Ovo, što se tiče ovoga, mi smo ovo ovdje završili. Sad ćemo da, to ono što sam teo da vam pokažem. Znači, taj zadnji neki, stavili smo sve od začina. Sad ćete vi probati, kada ga budemo još jednom premesili, probat ćete da vidite kako to izgleda, da li je dovoljno. Možda ćeš reći da fali još nešto od začina, pa ćemo dodati brzinski. Zadnji, znači taj neki deo. Idi ustani da probaš. Pa ćemo to da serviramo ili kako? Servirat ćemo, znaš kako, pred serviranja ti trebaš da probaš. Aha, da, ja sad, hoću da vam pokažem šta može. Je jako bitno. Taj neki zadnji deo, kada smo sve začine stavili, znači uzimamo viljušku i kašiku. Dobro. Kroz kašiku, znači sve ovo što ovako, znači sad malo je činija, malo više, ide ovako, znači ide preko, vidiš kako rub od kašike. Kao pa E, ti sad sve ideš ovako po činiji i sve ovo meso. Svo ovo meso moraš da pređeš preko rubova. I vidiš kako ostaje. Preko rubova da bi, ako je neka žilica ostala, da se ona, to nije žilica žilica, nego to su opne koje imamo u mesu. U, lepo miriše ovo, moram da vam kažem, dragi gledalci, da je baš lepo miriše. Ovo je neki zadnji, znači, postupak u tatar bifteku. Da, ovo, mora da, evo ga. Cela ekipa je ovde. Koliko tu ima grama mesa? 300 grama mesa. 300 grama? Da. I to može bude stvarno dobar, da kažemo, zalogaj za tri osobe i više. Da, da, da. Ovo, se, ovo ti je za predjelo odlično. Staviš tost, namaže se puter, svašta nešto ima. Da, mi imamo i tost. Doneo sam tost, da, poslijemo da prepečemo. Ide na prepečen tost, namaže se puter. E sad, to ono što smo pričali o tim nekim postavkama, to je po pravilu puter i tost. Sada, mi u našem, u šesto pola, stavljamo paradajz, stavljamo crni luk i stavljamo kiseli kas. To bude onako napriši se kao jedno što Mirjeca kaže kanape. Da. I baš bude odlično, odlična je kombinacija. Da, mi ćemo prvo to da probamo, pa ćemo onda otići na reklame, da vidimo prvo da li fali nešto ili ako bude falilo da dodamo. Jest. Ali meni ovo već deluje da je to stvarno. E, sad će Boros, ti možeš ovo da probaš. Evo, se bojiš da probaš živo meso? Pa, evo, sad ćemo, sad, evo, evo prvo da probamo, pa ćemo onda, evo, da vidimo, režija, molim. Da li nešto fali, to je sad na tebi. Kažeš, znači ti si taj koji određuje, da li je slano, da li nije. Dodajte mi još malo soli, dodajte mi ovoga. Meni je da ovo odlično i ima, znači, onako slatko, kiselkasto, ljutkasto, baš onako kako treba. Ja ne bi ovdje ništa dodao. Znači šta god, znači da sad ne misliš ono kao da... Ne, ne ako nešto nije dobro, dobro, to se kaže. Ne. Ali meni je ovo... To se kaže da nije dobro i to je to. Znači, ne, nema, meni je dobro. Meni je ovo super. Ja da nisi rekao da je živo, pa ajde. Pa dobro, probaj. A sljedeći put ćemo spremati nešto da pečemo. Ali idemo zato na reklamu i vraćamo se brzo u studio. Da li smo ogladnili, da li nismo, ali svakako jedno čekamo da probamo tatar biftek, hladno predjelo. Ono što svi volite, a to je kad kažu biftek, kao ma jedem biftek, ma jedem bre. Ja sam baja. Ja bre, samo ozbiljna hrana, ovo ono, znaš kako ide. E, znaš grdo bude spremiš? Znam, ona se kuva uglavnom. U ona vodi, se kuva zato što pa onda nešto pre. Nezgodna je zato što ima onu veliku glavu i samo repni deo. Jo, jesi vidio tu glavu? Jesam, radio sam na to, radio sam na to. I šta uradiš, odsečeš glavu? Pa ništa, nje možeš da kuvaš, odsečeš je, ali možeš da skuvaš riblju supu. To su kvalitetne riblje supe meni koje se spremljaju. Meni se mnogo dopala u jednom restoranu Grdoba i onda posle kad sam videla kako to izgleda, nije mi baš bilo dobro. I onda sam posle u drugom restoranu htela kao sestru da malo zafrknem, aha, da joj dam da se ona iznenadi koliko je to ukusno i da joj posle pokažem šta je jela.
Međutim, tamo gde su nam u drugom, to nije bilo ni približno isto. Evo, kaže gospođa Irena, to što pravi kuvar je fantazija, obožavam. To u mojoj zemlji se zove tartar, sirovo meso. Vera Ilić kaže, ovako izgleda tartar biftek kad ja napravim. Pozdrav Boki, Milici i isto i vašem gostu. Pa evo vidite, gosti, naši gledalci su te pratili jutros i oni su spremali. Boga, naši gledalci žive na visokoj nozi. Super, da, lepo se jedeš. Pust, ne znam da ne možemo sad možda sliku da pokažemo, ali evo možda je na jednom delu, ako se režija slaže, kako je to gospođa napravila ovaj tartar biftek. Ajde da vidimo pogled, evo da vidite, ovdje ima i svega ima, vidim i malo i luka i vidiš ko. Pa nema, oni nas prate od jutra i prate recept, eto, Srki, može išće to u ekranu, kako oni to rade, ali evo, mi smo došli do samog skoro kraja. Da, ovo sam malo ovdje, ovo se sad ugreo tiganj, pošto to imaš u restoranima, to su tosteri veliki, sprema se, samo ćemo da pečemo tost. Malo ćemo, da, može. Jeste, da biste probali kompletan taj neki užitak. E sad, ovo što smo spremali ovdje, sad se to lepo sve odvojilo, to ono što smo pričali. Sad ćemo to sve staviti, prebacit ćemo ovdje u kalup. U kalup. Da, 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 u kalup, da ima svoju formu. Da ima svoju formu. Vidite, ljudi, kalup. Gorica nas zove, pozvat ćemo vas posle. Gorice, slobodno samo pišite, hvala. Da. Luka pita ko je u kuhinji. Ovo je glavni kuvar naš Srki, Srđan iz Šestopola, koji vam, eto, danas pokazuje jedan specijalitet. Drugi put gostuje kod nas. I siguran sam da ako ste u blizini, ako ste u Beogradu, možda dođete na Adu Ciganliju. Slobodno dođite do njega. Na sajmu, odnosno sajam. Na sajam, da. Beogradski sajam kod hale broj 1. Hala broj 1. Samo nisi vodio. Pa nisam ni ja išao isto, tu još mozak mi je stao bio. Što se tiče neke postavke, to sad ovako treba, to ćemo sad ovako. E, gledamo kako izgleda. To je sad, eto, to je, ovo možete da nastavite šta god hoćete. To je ono, ja serviram kako mi serviramo kod nas u restoranu. E, tako ćemo to uraditi. Mislim, ništa ovo sad nije. Kao torta. Da. E, to ćemo ovako sve staviti ovdje, poslije za pranje. Sad ćemo staviti puter. Ide puter? Ide puter da bi se namazao na tost koji ćemo poslije prepeći, da možete da namažete i sve, znači kompletan taj neki, ovaj... Ja ću jesti puter i pekne. Da, evo Srki, imaš pozdrave od ćerke Aleksije i sina Strahinje. Hvala puno. Pozdrav Milici Bori, eto, gledaju, oni nas gledaju. Što oni najviše vole da jedu, kad mi spremaš kući? Najviše vole da jedu pohovano meso. Pohovano meso? Pohovano meso, vole grašak. Ja volim grašak. Mislim, vole svašta. Vole svašta. Ali najviše vole slatko, naravno. Ne ti pitam, bring jedan, hoćeš pasulj ili grašak? Pa volim i pasulj, ali eto, ajde, pasulj dugo nismo spremili, pa rekao sam spremi pasulj. Ali ovih dana možemo i grašak. Aha, ti praviš puter. Da, sad ćemo to staviti ovako. To je zbog dekoracije. Znači, puter je zbog dekoracije. Zbog dekoracije, idemo ovako je sad. Ovo je malo, možemo, znate kako, pošto sad meni je ovo malo chiller. Pa mi to možemo i sečemo i nožićem. Da, evo kaže, pozdrav za voditelje i Srkija od Enđija. Ne, stvarno se vidi da zna. Ovo je sada ovako, mi to radimo sa pilerima koji su malo bolji i malo oštri i malo veći. Ali ovo je dovoljno tanko da vi posle možete da namažete na tost. Da. Da, i onda znači idemo, pokazat ćemo posle kako to funkcioniše. Stavimo puter, namažemo na tost, presjećemo tost na trougao. I da uzmete da probate da vidite kako to izgleda. Evo Ružica Babić kaže, Boro, kada ćete jesti leba, mast i paprike? Pozdrav za tebe, Milicu i vašeg gosta. Kad nam pošaljete mast, odakle ste? Da. I leba. Vi nam pošaljete pa ćemo mi jesti. Da, kaže, ali ja više volim leba, mast i šećer. Da, Nevena kaže, setila sam se Mr. Bina kada je gurao tartar biftek svuda. Malo smeha, kaže, dobro. Vera Ilić kaže, vas dvoje, Milica i Boki, obožavam vas. A Gorica želi da nas samo pozdravi i da pozdravimo Smederevsku Palanku. A Jasmina kaže, uživajte u tom, prijatno vam bio tartar biftek. E, hvala. E, hvala. Kako se ovdje jede na redu, a? Kako se, pa dobro. E, što se tiče putera, mislim da će ovo biti dovoljno za probu. Ma, dovoljno, eto, možemo da. Dovoljno, dovoljno, ne treba. Odlično, super, super, dragi naši gledalci. E, sad ovako, sad ćemo, donijeli smo tost hleb. Imaš, aha. Donijeli smo tost hleb. To ćemo isto prepeći. I lagano možemo... Treba pomoć. Da. Sad može samo da se proba, za to mi treba pomoć. To će Bora. To ćemo to brzinski. Eto, dragi naši gledoci, eto, ko želi da obiđe i da ode u restoran... Da, ja sam ovako, Šestopola. Da im približi može kamera ovako. A, šta? Elektricitet, malo sam neelektrisana. Nije na tebi, to samo na mene reo. Dobro. Imam neke struje, Bora je rekao sam veštica.
E ovako može kamerica, ovako da vidite vi ovako izbliza i da damo jedan aplauz za ovo, ljudi. Pa kako, pogledajte kako ovo izgleda. Ali, dekora, a zbog čega, znači ovo paradajz, krastavac, luk, to, to sve... je postavka, to je postavka u restoranu Šesto pola. To je tako, e, baš ovo, ovako kod srbijanski. Vas. Baš ovako, kao što sad vidite, tako ćete dobiti i kod nas kada dođete u restoran, nadam se da ćete doći. Posao, kad se vidio kako se može, razumeš. Može, Milica će tamo pojesti svašta nešto, pošto meso ne jede, možemo spremimo šta god. Jedem ja, na šta volim ja, pileća, krilca ili tako nešto. Pa baš krilce i nema, ali smislit ćemo nešto. Ili, na primjer, šta... Možemo neki batak dimljeni, ili tako nešto? Maš. Da, e, batak. Eto, može dimljeni batak. E, pa, sad baš. Otpatke. Bi... Ili imaš otpatke? Milice, bre, nemoj da se zezas, bre. Pileći grudi. Šta? Pa svega ima, sigurno, vi jedno čekam, moramo da vidimo. Volim kad se ne vidi, znaš, da je to kao meso i da ja ne znam da je to životin. Znaš, ona kao ali nečem. Ali probat ćeš, Milice, ti moraš ovo probati, jer ti treba da daš baš koje... Eto. Ne mogu. Da. Kako ne možeš, bre? Ne mogu. Pa probat će reže, probat ćemo i mi, tako da jedno čekamo da serviramo ovo. I još jednom kažem, dragi naši gledoci, Šesto pola, restoran koji se nalazi Hali 1 na sajmu. Izgleda vrh, da ja sad ne znam da se ovo što si mi ti sreo kroz istoriju ispričao. I da obiđete restoran Šesto pola, Srđan je tamo glavni kuvar. Jedno čekam da dođem. Veruj mi, već kad se vratimo iz Skoplja, Boro, vodiš me. Vodim te, Hala 1. Naravno, cijela je slobodno, znači pozive. Jel je pet fredne? Jeste, ali za male. Za male kuce. E, pa male, male kuce, e, taman. E, to nećemo već reći da dovodimo i to sigurno ne može. Jel majmun friendly? Pošto imamo neko, imamo našeg malo majmunče, ali evo, sad ćemo vidimo kako izgleda ovo i možemo da servujemo i da probamo. Evo, sad ćemo i ovako staviti ovo pred vas. E, može. Ovdje. Da, samo da mi to malo pomerimo, da može da se stavi tost. Mhm, dobro. Ovo ćemo staviti na salvetu, ali nismo poneli. E sad, kada se ovo... Kompletan servis. Uh-huh. Vi imate pamučne salvete po restoranima, dobijete da. I pravi se kao kao mala, kao kažem sad, kao mali jastuk uh-huh. koji se ovako otvori i ubacuje se tost. Tost mora da bude topo da bi se puter razmazao. Uh-huh. Zato se pravi kao uložak od da se tost ubaci unutra i da drži svoju toplotu. Uh-huh. Da bi mogao puter da se rastopi. Wow. Dobro. Sad ćemo ovo ovako. Što se tiče tatar bifteka, on je gotov, slobodno možete da probate. Dođi, Bora. Da krenemo, a ćemo se tu kaže, probati? Pa da. Naravno, može, da može. Ali postupak ceo Boru da ispratiš, znači namažemo puternu tost. Pa da, ćemo sve da najavimo, pa da. Izvoli sam, Tana. Milice, nema, ali šta ono, a vidiš ti, ja, ti što ti spremaš. A mora da probaš, barem gri, ako ti se slobodno možda kažu da se tebi nesti, slobodno, ti plašiš, da. Tu, mislim, ja neću te ništa, da. Da. Što se kaže, teram. Kako god, ako... Koraka meni, Milice, volim te ovde. Evo, da. Možemo to da, eto, to ćeš nam ti, Srki, molim te, najbolje, kako da nam... Sad ćemo mi to ovako da probamo. I da polako... Ovo ćemo isključiti. Mada, da, Milice, samo, pomoć. Izvini, ja eto, mogu... Mada. Ja sam sa Teslom, bila dobra, više me peče struja. Što bi Kemiš rekao, mnogi su električari, ali fali Nikola Tesla. Sad idemo, znači, ovako. Uzet ćemo malo putera. Malo putera. Možemo da razmažemo. Dobro. Eto, sad vi lepo stavite na tanjer u restoranu, eto stavite okom dasku, daska je čista. Nema veze, odlično, samo da to mi... Da probate kompletan. Evo da više nas kako tu mi stavimo na pod. Šans. Da. Idemo ovako, da ne bismo sa puter kašikom, mada može. Možemo, što da ne. Vidite kako to izgleda. A tako od kontra s viljuškom se uzima. Pa da može da se odvoji. Ne, ja sam sad uzeo ovako, znači nema to... Da, nema. To sad, znaš, kao da ispade mesa, znaš. A, fancy. Ma ne. E, tako. E, onda seš preko luk. Jeste. I sad, naravno, jedete vi u restoranu, sami možete staviti. Stavite crni luk, crveni to jest, ešalot. Mhm. Stavite ovako. Vau, pa ovo je ko sandvič. Milice, pa ovo mora probaš prvati. Boro, izvoli. Ajde, ja i Milice, vam probaš. E, sad, ako želiš možda malo slanije, to ćemo sad ovako da se to vidi na kad. Hoćeš možda malo da zasolimo paradajz. Kompletan užitak ti je potreban, znači nije samo da se... Dobre, evo, možeš. Zbusi ga da bi stavio užitak. Ajde. Izvolite, Milice. Ajde. Vjerujem mi da nećeš osjetiti. Bravo. Nemoj, ako ti se ne sviđa, nemoj da je... Lepo je. Pa naravno da je lepo. Ljudi, ovo je stvarno fenomenalno. Eto, Srđan je nama spremio Šesto pola. Lepo je. A, vidite... Dosta mi je, pa sad me teraj da jedem kad neću. Meso. Eto. Ne, šta da vam kažem? Ja ću da jedem, meni se sviđa ovaj hleb jako.
Uzmi tost, da, naravno. Srki, evo, još jedno da te pozdravimo i da kažemo spremljivi tartar biftek. Još jedno da te možda kažeš ljudi da mogu dođu, u kojim danima, kako radite? Radimo svakim danom u nedelji, restoran se zove 600 pola, nalazimo se na sajmu u Beogradskom, Bulevar Vojvode Mišića, dođite da probate naše specijalitete, uključujući tatar biftek. Radimo i konjski tatar biftek, koji je, onako da kažemo, možda malo specifičan zbog mesa kao mesa. Mnogo drugih stvari, mnogo kvalitetnih stvari i to je to. I reci samo još jedno pitanje, koliko osoba možda se najede od ovog, pošto vidim da... Ovo je predjelo. Ovo je predjelo, pa možemo nas... Četvoro, petoro. Četvoro, ali ljudi koji manje jedu, da budemo iskreni. Ba ja još jedno parčence pojedem, ja sam doručkao, meni je ovo top. A zato ljudi, zahvalit ćemo se našem Srkiju. Hvala ti puno. Hvala vam na pozivu. I mi idemo na jedan pregled noći i čekamo našeg sljedećeg gosta. I snimit ćemo prilog kod njega kako je. Obavezno.